Ovo nije prva godina da mi u okviru kulturnog leta imamo ovako onako jedno okupljanje na nivou grada. Hvala organizatoru kulturnog leta koji imao sluha iza nas. I uvijek naša okupljanja su da sačuvamo ono što je deo Pirota i pirotske baštine. Ove godine smo odabrali zbirku pesama Dragoljuba Zlatkovića Duma. Ja kažem, toliko dobila sam na poklon od njega i uzela sam da prelistam. Svaka ona pesma, stihovi oni u prozi, za mene su biseri. I sam autor kaže, kada je otišao tamo Pakrištica, Lukanja, pa kad je video kamenje na ona sela, je mislio da tu nema života, da tu ljudi ne žive. A kad su počeli ljudi da mu prilaze, da mu pružaju ruku i onaj topao pristup, njihove životne priče, istinite, možda su surove, kaže, kao da nižu bisere. A ja sam se, kaže, osetio kao da sam u svijet Biblije. Toliko me je to ovako navelo na razmišljanje i stvarno svaka pesma je toliko lepa svaka za sebe, navodi na razmišljanje, one reči, one misli, zapisane u narodu, stvarno je i Dragoljub naš Vuk Karadžić, kome dajem naklon za sve ono što je prikupio i sačuvao od zaborava. Žao mi je, on ne može da nas zaprisustvuje, mislili smo da je on dođe, ali nije mogao. Ove ženice za mene su za svoje godine pune energije, pune pozitivne energije. One su sa toliko ljubavi čitale ove tekstove, učimo pesme na pirotskom. Kažem, Boga mi i mladi bi mogli da nešto nauče o starima. Ovde će i nastupiti pevačka grupa Zlatno grlo, je li tako? I to su u stvari te žene koje će kazivati naše pesme na našem dijalektu. Imaćemo pesmu, pa kazivanje, pa pesmu, po običaju. Tako nam je najzgodnije, najlakše da to sprovedemo. Neće sve moći da kažu na pamet, na izust, što bi se reklo, ali će sve neke čitati, ali neće se sigurno zameriti što smo tako to odlučili da odradimo. Biće ovo pravo pirotsko veče. Baš tako.